Pa ajmo mi na preglede dana 3. Da vidimo šta se tu dešava. Jel te sramota što si ti radila? Aj šta ja radim manje više? Mene je sramota, mene je sramota. Ali ovo, ovo što pričaš kao pranje, to što ja želim, to što sam ja s Franom, to što sam ja s Franom u vezi kao pranje, ne, ja bi se oprala tako, ja bi se oprala tako da bi bila sama, tako da bi bila sama ovdje do kraja i to je to, razumiješ? Pa da vidite koliko ste jaki, to što vas dižu ovdje sa dva pozitivna pitanja, jer ne možete, kakvu njužinu, ne možete vi pogjetarac da izdržite. Ja sam 5 mjeseci ovdje imala negativna pitanja, nijedno pozitivno pitanje. A zaslužila si vjerojatno pozitivna time što si se... Vjerovatno smo trebali da kažemo da si divna djevojka. Ja nisam je po tome što je meni žao, što se ja kajem. 18:45. Pa moraš da stvarat, jer vidi ti... Ti si tek došao i ti moraš da... To što si možda video čuo je drugo od onog što ti ovdje možeš da osjetiš i vidiš. Znači misliš da sam ja čuo drugo da sam trebao s tobom da se družim, ne? Ne znam ja za sebe, ja pričam za druge, jer ti samo sa mnom provodiš vrijeme. Pa to možda sam mi lepo jebati, da mi nije lepo ne bi provodio. Dobro, šta ako ti bude lepo ponovo? Molim? Šta ako ti bude lepo ponovo nekad? Kako može mi bude lepo ponovo ako mi je s tobom najlepše? E, jel si ti vidio još nekog osoba? Ne, pa ne interesuje mi. Da mi interesuje, ja bi, veruj mi, da bi se družio. Veruj mi. Veruj. Kao i ti isto. Samo što si ti upoznala sve, okej. Okay. Pa nisam baš upoznala ne. Kao tebe, ne. Možda zato što sam ja iskreni malo. Pa možda. Evo ovako, šta je zadnje što se tiče ove devojke? Laže, lagala je tada, lagala je i sada. Šta? Zato što je znala da ću da poverujem u njene laži. Zato što je znala da može da manipuliše sa mnom. Zato što je znala da je volim ko Boga. Zato je takve stvari i radila. Samo se malo sad ovdje zajebala i zapetala. Ona kad je cijela mene da poljubi, da bude sa mnom, ti si već bila ostavljena tada, devojko. Devojko jedna, ovako lažljiva. Ostajala je sa tom devojkom samo zato što je imala korist od nje. Kraj i tačka. Da si imala koristi, da bi tebi poverovala i blokirala je. I tačka. Da bi ostala s njim u kontaktu. 18:45. Ne znaš me. Otom prosti. Ajde. Si okej? Si okej? Aj, poslije ću. Idem s makijem samo prošet. Gdje si ti? Da. Gdje si ti? Znaš, prostor se stoži. Znaš mi nije tako na nama. Znam, ali nema još. I ti nisi tako skapirao, to što su oni poremeći, nisam, nisam ali zadi kažem, ne daš prostora. E, pa što, ne, ja budala. A možeš sljedeći put da se kontroliš? To sam rekao sam izirini u kušoni, to što je zaboravljam gdje se nalazim. E, zato ti kažem. To je moj problem. Sekund. Ajde. Ti kažem. 18:55. Što me ne voli Aleks? Jednom. Aleks. Ne znam. Kako ti kažeš? Osjećam, ja drugim smo bile skroz okej. Okay. Mislim okej, okay, koji sa svima sam normalna. Samo jednom. Od kada je počelo to odjedno. I daj nemojte onako na delat. Majke mi ja pričam svoj, a to nije lijepa. Ja bih te nisam retardirana. Ne, ona, mogu si se istripovala. Ja? Za sve, da. Dobro, izvini. Neću više ništa da pričam. Pa ne moguće da se sve pokrali proti nas. Pa nisu, ko? Nego. Bolje. Nego? Pa nisu, što bi? Pa kako, zbog čega misliš da ti... Hm? Nema razloga, da domaš, ne znam. Pa ne znam, nisam ja družila s tom napoj. 18:57. Gdje ću to, ajte. Gdje ću? Gdje ću mi zagrati? Gdje mi plakati? Gdje ću?
18 sati i 58 minuta. Deset sati i tri minuta. Znači, šta smo se dogovorili sve? Nema seksa do kraja realitija. Tako. Nećemo niti ni ja. Da. Nećeš više ti nego ja. Nebitno je to. I ko ja neću. Što se tiče drugog seksa... Ma kakvog drugog seksa? Jedan jedini seks postoji. Znam se šta je seks. Seks, ništa da. Ništa dalje ne priča, ajde. Seks je kad uđe. Znači, ulaženja nema. Seks je kad izađe, ajde. Pa dobro. Hvatanje za ovo, to se podrazumeva. Ali čovječe, ko priča o to? Pričam, šta smo se dogovorili? Nema ljubljenja do 13. februara. Promjena ponašanja. Ako bude sve kako treba, tad ćemo ući u ljubavni odnos. Tad ulazimo u vezu, ne u ljubavni odnos. Da. Nema ulaženja u isto kupatilo. Nema ulaženja u kupatilo zajedno. U kupatilo dok se ti kupaš. Ili dok se ja kupam. Nema nikakve komunikacije u kupatilu. Nema nikakve komunikacije u kupatilu. Ne. Nema spavanja u istom krevetu. Nema grljenja u krevetu i to izležavanje u krevetu, to ne postoji. Nema grljenja u krevetu, to ne postoji. Ti spavaš tamo, ja ovdje. Ja spavam ovdje, ti tu. Jer si ostala sama, tvoje su otišle. Dozvolila ti velika šerca da dođem kod tebe. Da. Tako. I to je to. Odih. Sad nema veze. Tišina. Da završim sa ovom rečenicom. Šta je to toliko evidentno da jeste? Pa ne znam, meni tako deluje. Dobro, pričat ćemo... Ne, ali delovala je ona kad je rekla pa ne, da jeste... Pa ne, delovala sam sigurno, kao da ali... zna... njegovog bivšeg dečka. To po. Nećemo da pokazamo čijeg. Dobro, nećemo više o Kendiju. Da li ste vi videli da su Misica i Karić na korak do poljupca? Znači, da li ti radiš u Pink RS? Ne radim. Ja, zašto onda govoriš na korak do poljupca? Što? Pa zato što to je neka floskulica koju koristiš. Šalim se, pozdrav za kolege, nije bitno. Misliš da su na korak do poljupca? Ja ne znam, nisam juče stigla da gledam Zadrugu, čekam sljedeći pregled dana, možda su se u sljedećem i poljubili. Nisu, spojlovat ćemo ti. Ali gledaj ovo, a što se kaže uopšte na korak do poljubca? Pa toliko te fali, jedan korak da se poljubi. Pa to korak. Nije korak. Pa zavisi. Pa se zavisi čiji. Čiji. Pa ti možeš da staneš. Normalno. I Karlović. Možda staneš i ovdje nekome, ali to onda nije korak naš. A da ga ne poljubiš, napiš. Šta je to onda? Znaš šta je to? Joj, kad mi tako kažeš, nemoj da mi kažeš šta je to. Nemoj. Znači, ne. Aj, neću. Ajde. Da, slatki su, muvaju se. Tu ona nešto, kako nešto sam zakačio, nisam uspio dobro ni da čujem, jer oni tako kad leže, ne znam, što lepo ne pričaju, nego to nešto kao polu šapuću, polu ne. Kad smo kod ležanja, molim te, kaži šta si primetio malo pre, na kraju sad ovog pregleda dana. Šta? Za ležanje, ko leže... A, polako, čekaj, hoćemo, nego začnemo. Slatki su, simpatični su, nešto se tu događa, dešava. Pa, mislim, deluje kao da je to samo ono pitanje trenutka. Na u suštini desimo se, da. Znaš, poljubite se i da krenemo. Da, treba poslati za dan zaljubljenih. Jer već su došli do toga, prijaš mi. Jovana Karić, zauvek zajedno, 2-3 majice, 15 jastuka. Neke slike. Čekajte, vi ste zaboravili ko je vaša koleginica? Molim? Ste vi zaboravili ko je vaša koleginica?
Ko, ti? Ne, ja. Vaša druga koleginica je Ivana Šopić. Dobro. Pa šta, kak je se? Vi niste podržavali tu njenu staru ljubav. Šta pričaš ti? Za Ivanu Šopić i Karića. Ko kaže šta? Idemo dalje. Ne, zaboravite. Kad mi to nismo podržavali? Šta pričaš? Ne, ništa. Molim te, objasnim se. Ništa, ne mogu sad da ti objasnim. Ne, ti ne znaš šta si htjela da kažeš. Samo je htjela da bude u razgovoru. Kako si ti što ti ne voli? Kako čovjek da je ne voli? Aj, molim te, sad objasni. Šta je poenta priča? Evo sad ljude zanima. Šta, Ivana? Mi ne podržavamo šta? Ne, zato što ste delovali kao toliko glasate za njih dvoje. Ja, na primjer, kad je moja... Za koga? Za Karić i za Misicu. Pa nego šta da glasa? Dobra, ali moja drugarica, kada ima nekog bivšeg dečka, ja nikad ne bi mogla da gledam sad tog nekog bivšeg dečka i da podržavam da bude s nekom novom devojkom. Nekog ko meni, on ostane za njom. Čekaj, da li ti misliš da će nama Ivana ovo da zameriti? Pa neće. Šta ti hoćeš da kažeš, da Ivana voli Karića i dalje? Da li si ti to nešto možda otkrila? Pa ne, no, realno. Pa ne, pošto... Pa koji je razlog drugi? Pošto čekaj, samo sekund, ja, samo da objasnim ljubav. Sad, ako ja podržavam ljubav Misice i Karića, ti kažeš, ali ona je tvoja drugarica, da li to znači... Ne, nego meni je nekako čudno da podržiš. Da ti znaš da moja drugarica ima neka osjećanja prema njemu. Ti si sad nešto otkrila, jer i tvoja drugarica je koleginica, koliko toliko. Bacili su mi u mašinu, ljudi.